Reality učesnica Sara Šljivar više puta je bila intimna sa Pavlom Milevskim, a sada sumnja da nosi njegovo dete. Sara je nedavno uplovila u ljubavnu vezu sa Pavlom, a poslednjih dana je vidno nervozna jer je kasni menstrualni ciklus. Sara sumnja da je u drugom stanju i moli da joj se dostavi test za trudnoću, a da li će joj produkcija već danas uslišiti želju, ostaje nam da vidimo. Kako reaguju njeni roditelji na celokupnu situaciju, ostaje nam samo da saznamo.